Da vam kažem, kolege su nam prenele, usijali su se telefoni od kako ste vi u 9 sati krenuli sa razgovorom, jer vam prija to što ste tako preko noći brzo postali velika zvezda. Dobro si, ko preko noći jeste. Pa nadam se da ću biti još veća zvijezda kad završim ovaj posao sa Farme, razumiješ, i tako da ću držati po Srbiji dosta koncerta, onda idem po cijeloj Evropi, jeli, jer su me već zvali ljudi, ja sam je rekao da sam busy, da sam zauzet i tako. A kada ste otišli u Ameriku, koliko ste imali godina? Imao sam 27 godina. Jeste sami otišli? Ja, žena i dijete. Dijete je bilo godinu dana. Kako ste rešili da idete? Zašto ste? Koji razlog za to što ste otišli? Pa razlog je, bate, nas je bilo dosta porodica. Moj otac ima 11 djece, nas je 5 muških i 6. Imam sestara, to je svega 11. I mi smo morali da idemo da radimo, da pomognemo malu ocu. Ja sam dolazio po Crnoj Gori da radim za dnevnicu po Cetinju, po crnogorskom primjeru. Onda sam otišao u Sloveniju. 8 godina sam radio, onda sam se oženio, a žena je imala brata u Ameriku, onda ja sam se čuo sa njim, razgovarao sa ovim bratom, da bi volio da dođem, ako se može ikako tamo. Jer bilo teško na početku? Jeste. Onda on mi je pratio onu kartu, uplaćenu, a ja sam otišao u ambasadu kanadsku, da tražim vizu, zato što su bile olimpijske igre u Kanadi, smučarskog društva, i ja kažem, želeo bi da pođem do Kanade za vrijeme moga godišnjeg odmora. Ljubitelj sam smučarskog društva, također moja porodica. Oni su mi rekli, sačekajte malo, za 3 minuta ona kaže, gospodine, dobili ste vizu. Ja sam bio vrlo sretan, jer nije imalo posla u to vrijeme, tada kod nas je bilo mnogo teško, i kažem da moram da idem da radimo, imat ću, da ću da stvorim porodicu i tako. A jeste bar odgledali te igre? Jeste. Jeste. Onda sada sam dobar, imam dobar posao, lak je posao, subotu. A šta ste prvo radili kada ste otišli tam? Ovde. Ne, u Americi. Kada ste došli u Ameriku, koji je to prvi posao koji ste imali? Prvi posao, zidao sam, zidar sam bio. Razumiješ, pošto sam bio zidar u Sloveniju. Onda vidio sam da mi je težak taj posao, ono svaki dan dižeš blokove pa se umoriš, ne možeš ni da spavaš. Onda sam našao lakši posao, a što se bolje plaća, znaš. Šta je to? Pa taj pipe cover insulation. To je isto kao cigaru duhana da izvadiš, pa ju raširiš i ubaciš na cijev i tako. Dobro, ali za vas onda može da se kaže da ste vi ostvarili američki san, dakle, neko ko je krenuo kao zidar, pa onda krenuo sa izolacijom tebi, pa sad je na YouTube-u, pa ga gleda 5 miliona i koliko socijalnih hiljada. Da, eto, vidiš, jesi. I Madonna bi pozavidila toj cifri na YouTube-u, ne znam koliko ona ima, koliko nju ljudi vidi, kad izbaci nešto novo. Pa ne znam. Kako da ti kažem, kao recimo ovo gledanje, jedna ženska je preda mnom, ima par miliona više od mene, nego ne znam koja bješe ono. Pa dobro. Dobro, nije. Da, nije ni vaša. Ali šta vam je plan? Dakle, sad ste u Srbiji, idete na Farmu, ako se desi. Jeste. Da pobedite, šta ćete uraditi sa novcem? Je li imate neki razlog zašto ulazite i zašto se takmičite? Jer možda to za ženu i decu? Pa tu nema mnogo novca što sam ja htio da uradim, razumiješ, ali eto to kao, znaš, da se ima malo sa strane da imaš, to nisu opet velike pare. Ćete kupite poklon neki ženi što vam kuva kafu i ručak? Kako ne, za nju hoću svašta ću da je kupim i za nju ništa ne bi žalio i tako. E, to smo hteli da... To smo hteli. Hvala puno što ste bili gost programa Dobro jutro. Hvala vi, gospodine, to najbolji jeste. Da, hvala vam na gostovanju i sreće.